Znamo se dugo, znam te kao bekaša, igrao si dugo, sada si trener, to je potpuno drugačije, je li tako? Jasno, skroz je drugačija uloga, da mi je neko pričao, ne bi mu vjerovalo da su tolike obaveze oko trenerskih posla, tako da eto sad sam osjetio i sam u svojoj koži i mogu da kažem da se sad lepo snalazim. Mora da se voli to sve što se radi da bi bilo sve to kako treba. Biti trener u amaterskom klubu, gde igrači rade u prvoj, drugoj smeni, neki putuju na fakultet, neki idu u školu, veoma je teško. Tebi je potrebna ekipa, roster, kako sad kaže, da bi mogao da radiš. A pogotovo je za utakmice povremeno nemaš neki igrač. Amaterski uslovi, a traže se rezultati. Da, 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 slažem se sa tim. Pa, to je sudbina svih manjih gradova, nažalost. Svi klubovi su u istoj koži što se toga tiče. Odlaze nam mladi igrači koji tek treba da igraju, da kažem, za prvi tim. Međutim, uspevamo da odolimo tim problemima i za sada lepo se snalazimo. Nije tajna da svi rade, da usklađuju odbojku sa poslovnim obavezama, to svi znaju i hvala im što se trude i što doprinose održavanju odbojkaškog kluba u Pirotu. Ono što je bitno, treba raditi i kada su pitanje mlade kategorije, ima mnogo klubova, decu prosto otimaju nogi, ima li nade da se deca reše da igraju odbojku? Pa treba, slažem se, u suštini imam neke planove da pokrenem malo ozbiljnije tu školu odbojke, sad koliko ću u tome uspjeti nisam siguran, veoma je teško, ali potrudit ću se da održimo odbojkaški klub i da budemo sve bolji i bolji i stabilni. Kako se traži sada i da okupljate mlade, dakle, kvantitet i naravno da pravite rezultate, kvalitet? Pa jeste, to je kako veoma... Kako spojiti te dve stvari? Jeste, to je veoma teško, ja bi zahvalnost iskazao starijim igračima koji su mi zašli u susret da dođu i da nam pomažu da pravimo ove mlađi igrače i da su tu zbog njih, da im pomažu u svim situacijama i na treningu i na utakmici pogotovo. Tako da trudimo se i mislim da za sada uspevamo sve u tome. Sakupio se, odnosno vratili su se neki stari igrači, imali i ovih mlađih koji su stasali za prvi tim? Ima, naravno, imam ja nekolicinu juniora koji treniraju odvojeno od prve ekipe i tu sa njima ja i Dragan Stanisavljević radimo naporno, imaju svako veće treninge i kroz godinu dana mislim da će biti spremni da se priključe prve ekipe. Želim ti uspeh i na planu okupljenja dece, a naravno i što više pobjede. Hvala lepo, hvala što ste došli, na zadovoljstvo mi je.